Niko nikog neće uveseljavati. Sve što ćemo im pružiti je stvarnost. Ja ne mogu da lažem, stvarnost je takva kakva jest. Nije dobra. Slušaj, ne mogu da lažem, mislim sve ono što kažem, stvarnost takva kakva jeste, svi se kriju ispod maske. Samo ona zna me, meni samo s njom je lakše, samo ona me razume, s njom bih pobegao odavde. Ne znam kako da ti objasnim, al stvarno da razumeš, važno je da nešto postigneš, sutra možda umreš, budi siguran da umem, lud i uporan ko uvek. Zato rokaću za uvek, oni samo na trenutke, tu sam gde sam uvek. Tu sam jednom da je čujem, samo ona me odvuče od stvarnosti i tuge. Meni malo toga treba, njena lepa silueta, miris njenih cigareta, sve to život mi ulepša. Kada pogledam na kraju, moj rep slomio je kalup, uvek radim to drugačije, uvek sve je na vokalu, zato uvek sam u pravu. Kada shvate moju pesmu, oni stanu, kažu wow. Stvarnost takva kakva jeste, ona utiče na mene, zato kada piše pesme imam opasne ideje. Pored svega imam tebe, moje reči tebi vrede, drugi ne čuju šta pričam, čuju strofe i refrene. Ti si moja stvarnost, pa mi nikad nije žao da sam pisao za druge, skoro sigurno bih stao. Miksa rekao nema ljubavi, stvari tako stoje, naši uspesi ih bole, zato neće da nas vole, opet imam samo nju. Al to je ono glavno, njeno postojanje menja celu surovu realnost. Vidim ovaj život kao korake u vremenu, muzika mi sredstvo da ih ostavim u sećanju, prenesem na frekvenciju pre nego što nestanu, odšetaju u tamu. Ne znam šta to oni znaju, znam da ne znaju da daju ovaj bruka fazon da svi ljudi stanu, kažu wow. Vidi, dečko, mlad si, vreme ti da se povučeš, posle će biti kasno. Samo slušam ovu muziku, glava mi je ovolika. A vi godinu, dve, 3 godine trujete ljude, bre, to su opasne ideje. To je opasna muzika, to su opasne frekvencije.